A o aktuelnim temama u današnjim novinama razgovaramo sa Markom Blažićem iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro. Na dnevnika političke teme odmah na početku, je li tako? Da, predsjednik SNS Miloš Vučević o sastavu nove vlade, predlog mandatara za 10 dana. On poručuje, bit će nekih aktuelnih, a bit će i novih ministara, svakako aktuelna tema ovih dana. Hvala što ste sa nama. Dobro jutro, a i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Da malo izanaliziramo aktuelne teme, možda krenemo od naslova dnevnika. Naslova se izabere predsjednik Skupštine da bi mogao i da raspiše lokalne izbore u Beogradu, koji će se definitivno održati. I taj rok od 30 dana za raspisivanje beogradskih izbora već uveliko teče. Lokalnim izborima u Beogradu i drugim lokalnim izborima spekuliše se dosta o terminima. Kada će biti održano, jedni su za jedno, drugi za drugo. Izbornim uslovima, da li će to moći da se dovede na zadovoljavajući nivo i za poziciju i za opoziciju? Sednica Skupštine grada Novog Sada, da kažemo kako je protekla, koji je utisak Manci, da se oslušnu njihove želje ili se prosto na nivoruju kada je reč o Kijevu. London pritiska Berlin da Kijevu isporuči rakete Taurus. Pa priča je dijelom izazvala i opozicija. Vi se žalite kako je 28. preblizu 1. maja i da će vaši birači da odu na odmor, pa vam taj datum, da je vaše biračko telo mobilisano da propusti jedne praznike, ostane u glavnom gradu i da glasa na tim izborima. Da, pričalo se i o revidiranju biračkog spiska, o drugim izborima. Da, konkretno i dalje čekamo da se opozicija izjasni koji su konkretno njihovi zahtevi, odnosno praktično sprovodljivi uslovi, da bi onda koriste samo uslugu lečenja u Srbiji, da zbog toga imaju prebivalište recimo u Beogradu, oni zakonski imaju pravo na glasanje. A dobro, svako ko ima, ko tu stanuje, može i da glasa, naravno. Evo, možemo da konstatujemo da održana... Naravno, treba uvek ući u razgovore, čuti jednu i drugu stranu, videti koje je najbolje moguće rješenje, ali svaka, a sve u kontekstu predstojećih lokalnih izbora u Novom Sadu. A ko treba da se pita gde će se izgraditi crkva, da li treba da se pitaju konkretno? Pored vojnih skladišta, nego je njima sada problem zašto su oni koristili nebezbednu komunikaciju i kako je ruska obaveštena služba uspela da presretne taj razgovor. I nažalost, posle one izjave Makrona da se rasporede evropske snage na tlu Ukrajine i sada ovaj snimnje, vidimo da je njima glavni problem zašto su oni koristili nebezbedne linije komunikacije koje su... Za razliku od britanskih medija koji su Nemačku uzeli na zub, smatrajući je nepouzdanim partnerom, Downing Street 10 se uzdržao od javne kritike Šolcove vlade, piše Politika. Tako je, vidimo i američke izjave koji prvo nisu želela ta neka osuda i nažalost nemamo ni taj minimum nekog racija na političkom zapadu. A kada pričamo o našem regionu, koliko nam je tržište rada jedinstveno? Srbija, Severna Makedonija i Albanija. Naslov u dnevniku tržište rada jedinstveno. Predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadež izjavio je da od juče funkcioniše jedinstveno tržište rada između Srbije, Severne Makedonije i Albanije. Šta nam to može dobiti? Pa vidimo da se projekat posle tagova i jedinstvene te naplate putarina koja je zaživela, priznavanje diploma u te tri države, vidimo kako benefiti i treba pozdraviti ovaj korak i nadamo se... Mi ćemo pratiti sve aktuelnosti. Vama hvala mnogo što ste bili gosti jutarnji program. Hvala vam na pozivu. Pre nekoliko dana iz Nakova kod Kikinde stigle su nam slike više od 800 uginulih ptica. Alarmirane su sve nadležne službe, izvršen je uviđaj i uklanjanje uginulih ptica. A sada čekamo izveštaje analiza kako bismo sa sigurnošću mogli da govorimo šta se tačno dogodilo. Tako je. Više detalja o ovom nemilom događaju saznaćemo od ornitologa iz Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode. Sa nama je Nikola Stojnić. Nikola, dobro jutro. Dakle, kakva je sada situacija tamo? Kakve su bile prve reakcije? Šta se dešava ovih dana? Iz ljubavi. Da li vas je emotivno pogodilo taj prizor i jednostavno ovaj događaj? Ne se je uginulo. Da li to možda se odrazi na nešto na toj teritoriji ili negde šire za druge životinje u narednom periodu? Dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Eto, ima već nekoliko dana kako smo saznali ovu nemilu vest. Sve se desilo u pograničnom delu Atara sa Rumunijom. Situacija koja je da je donekle smiruje. Tako da je to nešto što je za sada dosta bitno da zašli i procenjivali situaciju. Ono što za sad možemo reći na šta upućuje. Te dve u ovom slučaju je potpuno i nebitno
da li je u pitanju strogo zaštićena vrsta, da li je u pitanju lovni sektor ili ostalo i tako dalje. I to su zaista nemile scene i ne može se čovek toga rešiti. Više puta sam sjeli. Krstaše, staništa Orlova krstaša su tu. Ugroženi uopšte. Za sada nisu i samim tim što su ove ptice koje su stradale biljojedi ili uglavnom biljojedi u ovom periodu godine. Da li postoje šire posledice po životinski svet od ovoga 800 ptica? Da, ako se ispostavi da je ljudski faktor u pitanju. Volim ptice da bih ja mogu da se bavim i kažnjavanjem onih koji im čine zlo. A sa druge strane... I treba da bude. Svi smo se složili. Hvala vam puno na izvenom vremenu. Nadamo se da ovakve scene nećemo gledati u budući. I da će se naravno što pre saznati šta je bio uzrok. Da. Zabrinjavajući podaci stižu svakodnevno gotovo. Kaže jedan podatak, učenik škole Vladislav Ribnikar, znamo što se sve dešavalo u toj školi, poneo nož u rancu. Prije samo nedelju dana u Staroj Pazovi učenica 6. razreda ponela sekiru u školu. Imamo i primjer vršničkog nasilja koji se dogodio u Nišu kada su jednu devojčicu njene školske drugarice udarale kamenom u glavu jer nije uskladila boju duksa sa bojom ranca. Bile neke sitne čarke između đaka, bockanje olovčicom ili tako nešto, a sada smo došli do toga da učenici nose oružje u školu. Kakav je vaš komentar na sva ova dešavanja? Da li može da bude bolje? Da učinimo ovo društvo bolje? Pa da, to kiru nož u školu. Kako škola može da odreaguje i kakve sankcije može da taj učenik dobije? Dakle, drugačiji način sigurno da se uključe u to. Ako se roditelj ponaša gangsterski, ako sluša gangstersku muziku, to će preći lakše na dete. E sad, ako je motive iz muzike, filmova koji su aktuelni, da li onda može roditelj da ga odvuče na pravu stranu? Šta je tu? Ugovor ili kazna? Kako se promenila posle ove strašne tragedije u Beogradu, u školama? Ostaje da neki način nasilje. Smo sad u strahu i da se našrlimo. Dete koje ponese oružje, šta želi time da poruči? Kakvu pažnju traži? Do distanciranja između dece, je li tako? Do posledice. Zapravo, branimo deci da u nekom... S druge strane, među roditeljima vlada i neko mišljenje da škole često i zataškaju neki slučaj zbog očuvanja ugleda. Šta je po vama onda rešenje? Daleko je rešenje, ali da li u većoj povezanosti roditelja sa decom ili nešto drugo? A stara novosadska dama proslavlja 110 godina postojanja, a stadion Karađorđe postoji čitav vek. Zbog obeležavanja ovih jubileja, novosadski tim promovisao je i nove dresove za tekuću sezonu. Tako je, koliki je značaj ove dve godišnjice, koliko to znači navijačima i novosađenima uopšte, reći nam član upravnog odbora Fudbalskog kluba Vojvodina, Petar Đurđev. Petre, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu za učešće u vašoj cenjenoj i gledanoj emisiji. Mi moramo pojaviti. Da, i kako vi kao istoričar i sugrađanin naš gledate na ovaj veliki jubilej i na značaj fudbalskog kluba Vojvodina u životu deteta? To je nešto sa čime se rađamo, što moramo da pratimo bez obzira... Jel tu imalo neke veze prije Slavije? Ima jedan moment, u pitanju je Slavija. Slavija. Slavija u to vreme bila je... Sparta je vezan za neki drugi klub koji nećemo spomenuti. Tu je gospodin Đuđev da ispravi sve tačne podatke. Slavija je u to vreme predstavio mučnik, klub stradalnik, 1914. godine, odmah po osnivanju radi predstav koje su se osnivači rasuli na sve strane. Zatim je urađena rezervna plava varijanta gde su ispisani sva imena igrača koji su imali tu privilegiju i čast da nose taj slavni dres. Spomenuli smo stadion. Eto, i taj stadion je dugo tu, mada se polemisalo i o nekim pomeranjima i tako dalje. Koliko je da se malo još ušminka? Naravno, pa grad Novi Sad će uraditi sve što može u ovoj situaciji da potpomogne njegovo renoviranje. Ali Vojvodina je taj stadion osnovala, kao što smo rekli, i otvorila svečano na Vidovdan 1924. godine. I sam stadion mesto na starom biciklističkom vrhu, neprekida niz, jednu neverovatnu priču. Još samo titula da stignem. Pa Vojvodina, ja dolazim iz tog korpusa, što bi rekli, fanatičnih navijača Vojvodine. Se peva ime Vojvodine. Pola bela, pola crvena. Čiri bu, čiri ba, još da igra kao Barcelona. Hvala vam puno na izvanju. Hvala vam na gostovanju. Sada govorimo o novinama u gradskom saobraćajnom preduzeću.
kako se odvija gradski i prigradski autobuski saobraćaj, kakvi su rezultati posle mesec dana od početka primene elektronskog novčanika, koliko je i da li je to doprinelo poboljšanju kvaliteta vožnje, kao i šta nas očekuje u narednom periodu, reći će nam Milan Gavrić, savjetnik direktora javnog gradskog saobraćajnog preduzeća i paket popusta za kupovinu mesečnih karata za preduzetnike. Kakve su reakcije? Su se oni koji koriste gradski prevoz snašli u dovoljnom meri u smislu da li je bilo problema kada uđu na nivou grada u neku e-novčanik, jel tako da? Kako se to odrazilo na stanje u saobraćaju? Da li se smanjio broj kašnjenja linija? Spomenuli ste da je vozačima lakše. Zatujemo da imate i akciju Poklon za dame u susret 8. martu, da će u susret zadušnicama biti i povećan broj polazaka. Jeste što... Novi Sad, koji je gost jutarnjeg programa ovog jutra. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i na interesovanju za lepe vesti iz javnog. Od neke polazne tačke, polazne osnove. Jesu se navikli sugrađani na to? Sugrađani su se pokazali veliko interesovanje za e-novčanik. U prvih mesec dana, mimo naših očekivanja, svoj novčanik je obezbedilo više od 6 prodaju karata kod vozača. To je dovoljan podatak koji će uticati na bržu fluktuaciju saobraćaja. Znači, mogu ga dopuniti na kioscima. Još jednom da ponovim, mada je naš marketing i PR tim odradio odličan posao priliku vangradsku liniju i da treba da urade onaj check-out, jel tako? Kako bi im se poništio taj iznos? Je li bilo tu nekih problema, javljanja, žalbi? A naravno da je... Autobusom došli do Mišeluka. Funkcioniše saobraćaj i do naše televizije, kolege. Ovaj put nisam, zato što imam i dalje. Postoji velika interesovanja, ajde da kažem. Zatim da imamo puno zaposlenih i da autobus sada prođe i oko televizije. To je isto jedna od relativno novih... Dva mesece, ali tako je. Dobro, vi imate priliku da iskoristite. I mi da iskoristimo ovaj usporavanje vožnje. Jeste. Ponovo je spreman za neki novi polazak i tako dalje. Znači, smanjili smo kašnjenja koja, odnosno... A imamo 5 poklona, jedan je kod vas, 4 je kod mene. Naime, Novi Sad će uskoro moći da se podiči novim jedinstvenim studijenskim programom na Prirodno-matematičkom fakultetu. Jeste, reč je o bioinformatici. Kolika je potreba za ovim programom i u kojim oblastima ima najveću primjenu, reći će nam profesor dr. Nebojša Andrić sa Prirodno-matematičkog fakulteta. Dobro jutro. Mišljen studijski taj program. Pa, biologa može da prilagodi 21. veku, da kažemo. Tako, neka modernizacija zanimanja se sigurno desila i vama kroz razvoj. Informatika generalno ulazi ne samo u nauku, nego u sve sfere društva, pa tako i u biologiju. A konkretno, bioinformatika koliko je primenjiva u realnom svetu i kakva je potreba generalno za tom naukom? Da, lično, da, dobro pitanje. Da, ulazi. Da. Mi sad brojne buduće studente zainteresovali ovom pričom. Svakako mogu da se informišu na sajtu fakulteta. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala što ste me pozvali u vašu emisiju da kažem nešto o ovom novom studijskom programu. Jel? A zaista jedinstven program kod nas. Kako je I u regionu. Jedinstveni, jedinstveni u regionu. Da. Sad koliko sam provjeravao, nisam nedavno išao, ali mi se to moći da ostvare. A koliko ima takvih? Ili imate podatke koliko je zainteresovano? Radili smo anketu. Kako je zamišljen ovaj program? Šta će se zapravo studirati tu ako nas sad gleda? Da obradite biološke podatke. I sad napravljen je program da studenti budući, jel? Bude neke matematike. Mora biti matematike, ali nije toliko zastupljena, više fokus na informatici. E sad, ta biologija fokusira, u stvari kolega je predstavio taj podatak, da se trenutno u svetu radi oko pola miliona ili više od pola miliona projekta koje kreiraju veliku količinu bioloških podataka. I sad, tako da kod nas, zato smo i pokrenuli ovaj program, nije toliko razvijen, ali smo mi hteli ovim studijskim programom da pokrenemo razvoj bioinformatike, da povećamo kapacitete bioinformatike u podataka, treba alati da se obrade. Da. A razvoj nauke i u ostalo medicine, biologije ide u tome da se kreiraju velike količine podataka. A koliko veštačka inteligencija ulazi u biologiju? Ono iz sa matematike i informatike, jel? I dobili smo projekat Okreskog sekretarijata za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost, gde koristimo veštačku inteligenciju da bi... Znamo skrati spisak. Mesto da testiramo desetine hiljada, mi spadnemo na
1000-2000 koje možemo testirati. Ubrza posao. Da, ubrza posao. Pomogne nam informacije. Tako je, tako je. Da, na sajtu će biti... Kako se srećem. I vašim budućim studentima. Prijatno. Hvala gostovanju.